Ono što, na čega smo posebno ponosti jeste da smo u prethodnoj godini osnovali razvojnu agenciju Vojvodine koja ima zadatak da dodatno stimuliše razvoj privrede u Vojvodini, da dodatno stimuliše zapošljavanje kroz subvencioniranje u prošloj godini novih radnih mesta sa bespovratnim sredstvima u iznosima od 3 4 i 5.000 hiljada evra u zavisnosti od stepena razvijenosti opštine ili grada. E, time želimo da, postigne, da podstaknemo i ravnomera regionalni razvoj, zato i jeste iznos za novo zapošljavanje najviši ili najveći u onim opštinama koje su najmanje razvijene. E, reći ću i podatak da smo to kroz jednu konkursnu liniju u samo nekoliko meseci u prošloj godini sa 236 miliona dinara preko razvojne agencije otvorili 532 nova radna mesta. U 2018. godini za tu namenu imamo novih 350 miliona dinara. Takođe gro sredstava će biti usmereno za otvaranje novih radnih mesta, ali i za subvencionisanje nabavke nove opreme. Mnogo je poteza, mnogo je stvari koje smo u prošloj godini činili da poboljšamo taj ambijent u kome privreda radi i da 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 joj pomognemo da ovi rezultati budu ovako dobri kakvi jesu i mi smo sa njima izuzetno zadovoljni. Tražimo načine, modele, instrumente da privredi pomognemo da zajednički ostvarimo te naše ciljeve, a podsjetiću kod formiranja ove pokrajinske vlade kao prvi cilj jeste postavljen brz ekonomski razvoj Vojvodine u stopu brzog ekonomskog razvoja Srbije.